ovu saradnju s KFE-om smo iskoristili da obnovimo i kompletnu mehanizaciju. Znači, već sam rekao da sve što dobijemo, sve što je to, bilo šta da je, znači, da li je to software, program, da li je mehanizacija, 30% je donacija. Kada je mehanizacija u pitanju, oslobađamo se PDV-a i carine, tako da to izađe otprilike 50% jeftinije nego da kupimo na tržištu. Znači, mi smo već na taj način dobili ili polukupili cisternu za vodu, jedan rovokopač, jedan kamion, 4 automobila tipa pick-up za naše majstore i očekujemo za 10 dana još jedan kamion Mercedesov koji će biti u sastavu Volvo. Rekao se 3 miliona kad dodamo sve ovo, boga mi, vi ste odlično prošli sa KFE-om, udarilo u 4, pa možda i više u 5 miliona. Pa to jesu velika ulaganja, jesu velike investicije, ali kao što kažemo, neke stvari se ne rade svaki dan. Znači, pokušali smo da maksimalno racionalno iskoristimo sredstva koje nam stoje na raspolaganju. Ali evo, znači, to je nešto što je za nama, pokušali smo, kažem, da izvučemo iz toga maksimum. A iz te neke saradnje s KFE-om, koje čini mi se, naravno, bilo je tu i problema, bilo je nedostataka, ništa nije idealno, ali na kraju krajeva mislim da smo dobili ono što smo hteli i mislim da smo napravili jednu finu, dobru poziciju i kod odgovarajućeg ministarstva i naravno kod Nemačke razvojne banke KFE. Rezultat svega toga je naravno čini mi se jedan nastavak saradnje koji očekujemo, koji poprilično zavisi od države Srbije, a to je saradnja na planu ekologije, odnosno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada. Mi već imamo nešto što se zove predugovor. Nažalost, tu se još uvijek ništa posebno ne dešava, trebalo bi ovoj godini studija izvodljivosti da se uradi. To ide dosta sporo. Koliko su nam rekli, dve države, Nemačka i Srbija, treba da potpišu među državama. To već dugo traje, sećam se kad ste potpisali vi. Taj ugovor je ukupno za celu Srbiju vredan 100 miliona evra, a od toga 10 miliona evra bi trebalo da pripadne Pirotu. Zašto se to nije desilo? Pa verovatno i neke naše političke situacije, izbori, čeka se sastav vlade, čeka se premijer. Ja se nadam da neko ko, čini mi se, bi trebalo da bude dosta operativan, novi premijer Ana Brnabić, da će to malo požuriti, užurbati, tako da možemo da krenemo i u realizaciju.